vas malo sada isprobam, da vidim, tu je profesor. Isprobajte. I to lako je glumiti. Ono kad naučiš tekst. Pa ti vidim, gde sad u ponoć? Mi smo se za to spremali predno 4 sata, kad smo stigli ovde. Čekaj, čekaj, evo ovako. Da vidim samo šta će reći vaš profesor. Kako biste se snašli? Evo, jedan Laza Kostić, evo jedna Desanka Maksimović. Daj meni Desu. E. Da vidim kako biste vi, kakvi ste glumci. Niću ovog Lazu, daj mi ono drugo. Ko je? Duško Radović. Duško Radović mi daj. I dva bira još, pa ne može to tako. Pa nisi ti, eto. Eto, evo vidiš kad razmaziš glumce. Vidiš ti to. Razmaziš glumce. Da vidim, ali gledaj, koju imaš pesmu, Marijana? Plavi žaket. Plavi žaket, Duško Radović. Da. Ali nemoj to da mi odrecituješ, ne moraš ti cele ovo malo, kao, ćeš kao pijanac. Ne, mi smo vežbali, napravili smo scenu. Dopusti nam da uradimo. Ajde, ja sad teo da vas iznenadim. Prvo, mi smo iz Vojvodine. Jesmo. Dobro. Ja igram inače Đoku, promenclu, malo tako lali. Iz Pančeva. Iz Pančevaca, jeste. Ajde, kreni. Ne, nemoj mi priči. Baš sam bio u plavom žaketu kad sretoh Joksimović cvetu. Ma, hoću iz daleka. Joj, rekoh, dobroveče cveto, s dopuštenjem malo bih prošeto. O, da volim i želim tvoja oka dva. Da, zbog mene ili zbog žaketa? Nemoj mi prići, molim te. Pa taman sveto kad zajela pseto. Ima više draži, jao. Mi smo dalje vežbali. Bilo dobro, jel? Čekajte, čekajte. Ne, ja hoću da profesor kaže, profesore, našta je ovo? Nije našta. Čekaj, aj sad ja vas iznenadim, stani. Ajde. Stani. Kaži. Reci, bako. Evo ti Laza Kostić, Među javom i mecnom, što je već samo po sebi polunarkomanska pesma. Među javom i mecnom, kad ne znaš ti gde si ni Kostić. Evo ovako, Laza Kostić, ti možeš ko narkoman ili pijanac, a Sale ono drugo što ti ne budeš. Ja ću pijanac. A ti Sale budi narkoman. Kako je pijanac? Zašto ti, Marijana, uvek kao pijanac neki? Ajde da budi. Baš... Ok, ide i vrede. Srce moje! Ili vidi još bunje ovde. Ko se dozva u moj dom? Srce moje ludo, šta ti misliš s pletivom? Što pletivu pletaš tanko, tako tanko? Što si se urodio, brate, rođeni? Dobri ste, dobro, ajde. Ali paš, ne bih da... se pogrešno pretumači, ali možda ovakva interpretacija. Uopšte nije loša. Ali deca ne gledaju, nemoj, molim te. Pa zaista imaš razne dece. Deca sad ustaju, čekaj, polako, još malo ustaju. Čekaj, ima razne dece. Sad će jutarnji još malo, ajde. Izvoli tekst, nosi ga kući, sutra. Ne, ne, pošto naš profesor u predstavi igra pijanca, ovaj, Žihu, nekom vežbe za sutra. Ovo mi je bilo dovoljno. Evo, da su, da su pravi.